Nakon dugog toplog leta došao je septembar, po mnogima najskuplji mjesec u godini. Tradicionalno u septembru ima najviše troškova, a građani pokušavaju da balansiraju između svojih mogućnosti i želja. Ne znam šta da kažem. Malu penziju imam, a ja sad idem da uđem penziju. I ne znam šta da kažem. Deca mi idu od dece u školu i mora i njima pomoć. Deca su... Pa je najskuplji septembar? Jeste. Jeste, i škola, i zimnica, i sve to. Nemam pojma šta da vam kažem. Uvijek je bio septembar kritičan. Kako da ne, pa skupo. Pa zašto izdvajate najviše novca u septembru? Za hranu. Najviše za hranu. Zimnicu, mislite? Nas smo dvoje, jete, imam dve mace, pa i za njih nešto. I njih moram da hranim. U septembru najviše jedu? Ne, jedu non stop. Pa najskuplje za roditelje koji imaju decu koji idu u školu, s obzirom na to da je taj školski pribor enormno poskupeo, a za nas ostale koji smo tako, da kažem, blizu penzije, kad pogledamo sve u prodavnicama, jako je skup. Ne znam da li je definitivno najskuplje, ali zbog školaraca jeste. Tu su i oni koji smatraju da se mnogo više novca trošilo i tokom prethodnih mjeseci za odlazak na letovanje. Najviše septembar i avgust ide, najviše novaca. Zašto se više troši? Pa ide narod na Urlape, na pazaru, eto, to je to. Ali ipak za sve su neizbežni troškovi pripreme zimnice, jer pred nama je duga hladna zima i mora se dobro jesti. Pa jeste sprema se zimnica, kako nije? Treba sve da se pripremi sad za ovih narednu zimu, za sljedeć do proleća. Ali ima i salate u aprilu. Ali ima i ostalih troškova? Pa kako nema, škola, dobro, ja jesam penzioner, nemam školarce, ali... Kako će se preživjeti i izdržati? Dobro, polako. Ekonomisat ćemo. Aktuelan period je zahtjevan finansijski iz razloga što smo iz letnjeg stanja bez brige ušli u redovan život i ciklus koji zahtjeva spremanje zimnice, ogreva i dece za novu školsku godinu. Zato je potrebno, kažu stručnjaci, ukoliko je moguće, na vreme štedeti i unapred planirati troškove.